analiziramo sve ono što se dešava na Bliskom istoku. To je Marina Tomašević, dugo nije bila kod nas, tražili ste da je vidite i ona je ovoga jutra upravo sa nama. Marina, dobro jutro i dobro mi došla. Nećemo, evo, sad, započeli smo sada sa ovom pričom između Izraela ili, i Palestine, ali nećemo samo razgovarati o ovim teškim temama, ali nekako se uvek kada ti dođeš nameće ovo kao, kao prvo pitanje. I poslednje gostovanje kada si bila ovde kod mene i pre toga, i čak i u februaru mesecu ti si upravo ovde kod nas u emisiji najavljivala da će biti još ratova, spominjala si Bliski istok. Pa Marina, šta se ovde tačno dešava, zbog čega je baš sad u ovom trenutku došlo do ovoga i koliko će sve, cela ova situacija da traje? Ovako, prvo ovim putem da pozdravim sve gledalce i verne pratioce Happy televizije i moje dete u čemu je bio rođendan, kao i moje pokojne majici. I da pozdravim sve moje dobre ljude u Slaviji. A onda ću ti odgovoriti na ovo pitanje. Ja sam radila moju emisiju u Vizijonsko vreme sa Marinom Tomašević, što gledalci to mogu da vide i prate to. Prate to pomno. 4. oktober, ja sam rekla, od sutra počinju ratovi i tako je to počelo. Dešavanja koje su neminovna. Ja sam ti rekao da je godina 23. jako teška i ja mislim skoro u svakoj mojej emisiji i javnom nastupu smo pričali o turskoj zemlji, o turskim, o islamskim zemljama. Sad su nešto potrudili da titulujemo moje emisije, veruj mi, upravo zbog toga jer svaka emisija je posvećena upravo tom dešavanju. Što meni brine Iran kad uđe u tu priču, a ulazi on u tu priču, to stvarno ne mogu da kažem da će 24. godina biti dobra. Evo, Marina, vidimo. Upravo to je nešto što mene brine i nešto što mi govorimo o jednoj situaciji, to jest ja govorim o toj situaciji, da ovi ratovi stvarno, i bit će tu dosta i posljedice, i vidiš i koliko ima stradanja. Više me brinula me i taj druga polovina oktobra i o tome sam pričala koliko me to brine i plaši. Pazi, kad je mene to malo i zabrinulo, pazi koliko je to stradanje i žrtava. Čini mi se da je ova situacija mnogo gora nego Ukrajina, Rusija, pa i ovi zemljotresi, oni koji su bili u Turskoj, razarajući. A pazi, kad imamo i kontinuitet zemljotresa i nesreća i koliko će to delovati na Evropu, pa Amerika kad bude krenula... Jo, Marina, mislim, ja se sve plašim, ti pa se što kažeš se plašiš, ovde u emisiji. Ovo je javno, ovo ide i prolazi u etar. Dana i to, takva situacija je bila i sa zemljotresima, nije, ovde si došla kod nas na našu televiziju i upravo si spomenula zemljotrese, posle nedelju dana desio se onaj veliki razorni zemljotres u Turskoj, ali ono što negde i kada su ovi ratovi u pitanju, obični građani negde možda i nemaju svest o tome, negde im se sve čini da je to daleko od nas, ali evo ovo što se dešava, dešava se nešto što je i nama blisko i zaista blizu nas, pričamo o Francuskoj, novi neki teroristički napadi, ubistva, koliko ćemo mi biti zaštićeni? Misliš mi kao Srbija? Kao Srbija, apsolutno. I da li ćemo moći da se zaštitimo? Za sada da. Ali. Dobro, neću ja da postavljam teška da mi pređemo, Marina. Neke lakše teme. Ajde, dobro, reći ću ovu situaciju. Mislim, mi pratimo ovu situaciju na Kosovu. Čini mi se da je to prioritet sada od novembru i decembru mesec i ulazimo tako januar i februar 24. godinu. Eto, zato smo mi krunisali s mojim rođendanom 11. tu priču. Tako da negde tu oko mog rođendana, Bože me prosti, opet tamo naredne godine počinju dešavanja koja su vezane za Kosovo i naše vodeće političare. I dole. Tako da mene, znači u Albaniji, Priština, i mene se to zanima, jer vidi, nije samo ova situacija koja će pospešiti i napraviti nebrojane problematike. Koliko će to uticati na živote nas i na ekonomski sistem i na politiku i na sve, pa mnogo toga će i biti. I zato pratit ćemo pomno ovu situaciju od druge polo od 23. oktobra. Pa ajde da kažemo novembar i decembar, što je meni jako bitan da zaokružimo 23. godinu, koja je godina Zeca. Ali ja se nadam tu nekim pregovorima i malo nekom stišavanju neke, da kažemo, situacije, s obzirom da je to sada stvarno jedan kaos i ljudi su onako čak i mene pitali da će Marina biti treći svjetski rat i šta će se sve ovo završiti.
Ja sam rekao do sada ne, ne. Znači, za sada ne. Ali ono što definitivno Srbiju očekuju ali ću reći, naravno, kada periodu, bude ta situacija sve teža i teža, ja ću prvo to zaista objaviti kroz moje emisije, ako Bog da i kroz i ovdje kod vas u gostovanju, javnim nastupima, ali nemoj da misliš da ću morati da prećutim, jer ako prećutiš, to nije dobro. E, pa to hoće da te pitam. Ali će se truditi da, što se Francuske tiče, ok, ja sam to već unazad neki 2,5 mjeseca, 3 kontuirano rekla Francuska, pa će Italija ući u problem, pa Nemačka, pa Japan, Kina, Amerika, naravno, vama. Tako da, kad pogledamo geografsku širinu, znači svih, kada bi pričala, apsolutno je situacija jako teška. I imat ćemo još zemljotresa, a kasnije će biti onih težih, tako je. Kada je Srbija u pitanju, ono što nas očekuje u budućnosti do kraja ove godine, to su izbori. Da. Koliko će nam proći burno ili lagano ova predizborna kampanja? Pošto spomenula si da će biti i raznih izazova kada su i vodeći političari u pitanju. I bit će puno izazova. Misliš kad je taj sad period? U decembru. U decembru mjesecu. Kog decembra? Čini mi se 17. ali nisam baš sigurna. Morala bih da proverim tačan datum, ali mislim da ne grešim. Evo sad ću ja to odmah da proverim. Jest. Šta konkretno čekaš da čuješ? Pa, koliko ćemo mi biti kao građani zaštićeni negde uvek kada dolaze te predizborne i kampanje i kada dođu sami izbori, negde uvek tenzija, ne samo u Srbiji, nego to se upravo odnosi i na ceo region i na apsolutno i na svetskom i na globalnom nivou. Ameriku čekaju sljedeće godine također izbori. Koliko će to sve da utiče na celu ovu situaciju koja se dešava apsolutno na celom svetu? Odvratno. Mm-hmm. Što se Vučića tiče, on će se zaista boriti ako sada mm-hmm. na tu temu pričamo. Ja ću da preskočim skandalozne situacije mm-hmm. u decembru i preskočim, ali ne, i dalje ću držati se moje teme kroz moje emisije da ja moram da pratim novembar, decembar, januar i februar. Čak što više sam ošla i unapred 2 mjeseca kontuirano, pa moram ti kažem, tu jeste taj haos koji će nas mm-hmm. obeležiti radi Kosova i ove situacije. Marina, ajde mi da pređemo malo na ove... Teško ti je, teško. Teško, zato što sve se plašiš da ćeš da kažeš, a ono što kažeš to uvek se desi za nekoliko dana. Mi ulazimo u godinu osmice Aleksandra, pritom imamo pripremu Neptuna u znaku Ovna nakon toliko godina. Imamo pripremu Urana u znaku tvom blizanca. Znači, jedno čistilište počinje kad je Neptun, to su ratovi, to se podrazumeva da mi ulazimo u godinu 8 i ulazimo u godinu zmaja. I što će sve doneti taj januar i februar, mjesec i mart, da kažemo taj neki kontinuitet, da to počinje sa krajem decembra mjeseca? Pa to je upravo ovo što si me sada i pitala. Mm-hmm. To je upravo sve vezano za politiku, za rešavanje, za raščišćavanje, za bunt u ljudima i da ti ne kažem, bit će i blokade, znaš, i ljudi će stvarno tražiti da se mnoge stvari raščiste. A samo ne bi volio da se to skandalozno završava, mm-hmm. što i hoće na jedan način. E, kada su skandale u pitanju, šta... Mi imamo sad i Mars u Škorpiji, to mora da znaš. Oni su ranom u znaku Bika u kvadratu. Imamo i Sunce, 23. oktobra ulazak u znaku Škorpiona i Merkur se tu pridružuje. Pa eto ti... Evo prolić. Tamo gde... Nadamo se, Marina, da do toga neće doći, ali ti uglavnom kada pričaš i apeluješ... Mnogo toga i prećutim, ja biram reči što ću da kažem. I najviše apeluješ i na mladi svet. Negde gledaš i kada daješ i svoje neke prognoze da zaštitiš i decu i omladinu i taj negde najmlađi svet. To me najviše brine što su mladi dosta izgubili neku volju za životom, elan, i ja kao jedan, da kažem, psiholog, ja sam i to radila u državnoj firmi dosta godina i ovaj moj posao mi mnogo znači da moj posao vežem sa ovim poslom. Mm-hmm. I na neki način mladi su mi jako važni, jer pogledaj koliko suicida, samoubistava,
Očinko, da, auto, nasilje u porodici. Znači, toga će sve biti više i više. I to su sve stvarno mračne teme, nažalost. Ovo rano jutro, danas je Srđevdan, 20. oktobar. I da poželim građanima puno zdravlja, sreće, uspeha, ali mogu da ti kažem da i meni već, evo, dok pričam, steže. Onda sad zamisli koliko sam ja dala sa svoj maksimum u ovoj godini 23. kao zeka. Nažalost, eto, kad bi mi pitala da li je teška situacija u novembru, decembru, jeste. Sa omladinom, koliko će oni do kraja godine biti zaštićeni? I cela ova situacija... Pa sad trenutno hoću da se vratimo i na onu situaciju u maju mesecu. I na decu, i na školu, i na de facto. Pa još uvek su deca totalno, Bože me oprosti, izašla iz jednog, da kažemo, kompasa i poštovanja prema roditeljima i nastavnicima. Evo vidiš i sama da se ta situacija sa decom nastavlja. Ja sam čak i apelovala u mojoj emisiji, snimljena je 8. oktobra, i mnogo pre je snimljena ovaj dečak kad je ovo isto izbog 15 godina. Tako da je ta generacija... koje je to, 2012. tako godište, 7. 9. pa u stvari ja ću reći 2007. 9. 10. 12. godište, da su te generacije jako sada izložene toj, ajde da kažemo, više tom psihološkom delu, zato što oni imaju planete tako i kad se rodili imaju Urana u znaku riba. Sada ovaj Saturn je tu koji pravi te psihološke smetnje, neko sve deca, ali 50-50, da kažem da i roditelji moraju da vode računa i da se zaista, ja čakam i da mnogo zakona sada bude, kad su i deca u pitanju, da se vrati ta neko poštovanje kad su roditelji u pitanju i prosvetni radnici, da. Da, apsolutno. I će biti tu dosta štrajkova. Izgubili su, nažalost, i roditelji i sami prosvetni radnici na neki način autoritet. To će biti dosta štrajkova, da ti kažem. Ne samo štrajkova, i bunta, izlazaka na ulice, i kako sve to tako i ovde kod nas. A i taj Plutonov vodolej, kad se bude vratio, koji je bio do marta ove godine, eto ti humanitarnih pomoći kad su u pitanju islamske zemlje, da će se svi truditi tamo, i hrane, nemaština, i glad, i beda, i siromaštvo. To je to što sa Neptunom u ovnu zabeležavate jedan ciklus koji kreće da ide jednom... Nije te dobro ovo što pričam, nije ni meni, veruj mi, dobro. A ja verujem ni gledocima nije dobro. Ali što da se radi, ovaj prostor, to je tako. I do sada svi koji me prati niz godina u kontinuitetu, ja neću da grešim, znaš. Ne grešiš, Martina. Neću da grešim, jer vidi, ja ako budem tela da se povučem, povuču se kao pobednik. Nikad se neću povući da napravim poraz. Jedino baš da mi se smuči, ali opet nije ni to rešenje da sad nešto namerno kažem da bude falš, pa da se sklonim. Ne, neću to da radim, nego se skloniš onako elegantno godinu, dve. Ali situacija pojedincima... Nadamo se, Marina, da se nećeš skloniti, ali evo, nemamo još puno vremena dovesti. Ono što uvek vole naši gledoci da čuju, to su tvoje... Konkretno, naravno. Hiljadu razloga je. Apsolutno. Dovoljno dobrih da se svi naši gledoci probude u ovom trenutku, jer će Marina Tomašević da vam kaže, pričat će vam o ljubavi i o horoskopskim znakovima. Može, Marina. Ajde da čujemo, evo, do kraja oktobra ili kako ti više odgovara novembar mesec. Može, ajde, možemo i do kraja oktobra. Oktobar je prošao, ajmo novembar. Hoću šta, da šaltamo prema novembru, pa čekaj, bre, stani, bre, pa imamo još par dana do kraja oktobra. Pa Marina, to mora sve brzo da ide. Okej. Što se ovnog tiče, imaju puno izazova u narednom periodu, pošto Merkur iz Vage i sedme kuće ulazi u osmu i da će bolje biti financije, kud i kamo, ali prehlade da se paze i žene moraju da vode računa da kažemo, na genitalije, na urinalne infekcije, pošto to Mars u znaku Škorpije hoće da uradi. Bikovi imaju jednu uzlazni novembar mesec i to mi se potpuno se sviđa. A pogotovo druga polovina novembra je jako dobra i za posao i za ljubav. I ako preduzimaju sad neke korake pravne da nešto rašiste, da kupe, znači odlična im je situacija. Pa čak i za prodaju. Blizanci, tvoj znak, sa Venerom u Vagi s početkom novembra donosi jako velike uspehe i mnogim blizancima prosperitet i promjenu posla i uznapređenje, a što mi se to i sviđa. Merkur u Škorpiji oštriji će te biti na rečima, ali jedni rezultati će biti u novembru evidentni. Blizanci samo treba da se pazi kad uđe Mars u znaku Strelca, o tome ću tek pričati.
to je jedna opozicija, moram da kažem, sa vašim suncem, pa to malo treba posti računa na maglovitost, na puteve. To će biti dosta i magla i na putevima, pa i trebamo i mi da pojedemo računa. I to si isto upozoravala i na same nesreće i na vreme i na ove turbulentne promene. Evo, kraj oktobra je, danas ćemo, kako meteorolozi kažu, imati i 30 stepeni, apsolutno. Septembar mesec je proglašen kao najtopliji mesec u istoriji vremena merenja temperature. Dakle, definitivno, iako mnogi kažu, oni teoretičari, da globalne i te promene, klimatske promene ne postoje, ali evo mi vidimo rezultat da na kraju oktobra imamo 30 stepeni. Ti si o tome isto pričala koliko će u jednom danu, apsolutno, četirigodišnja doba ćemo menjati. Evo na rakove. Rakovi imaju puno izazova i uspeha u narednom periodu i negde ovo što se kaže, što se pogotovo tiče rakova koji su u generaciji 80-ih, 90-ih, pa čak ajde ne preskočimo i 70-te. Ove starije, opet kažem, negde kraj tu oktobra je fantastičan, mislim na 40-te, 50-te i 60-te. Ovo važi sad za ovna i bika i bliznaci raka. Uspeh na emotivnom planu i sad rakovi su malo bili u nekom haosu, metežu, u napetoj situaciji, ali oni izlaze iz toga već za jedno 5 dana. I drago mi je za njih. Lavovi imaju jednu dinamičnu situaciju tokom novembra meseca i to mi se sviđa kad je postao u pitanju i oni nemaju gotovo ni jedan aspekt koji ih može napasti. Jedino moraju da vode računa na saobraćaju, zato što će saobraćaj njima biti problematičan ako voze, neki moraju da paze da ne voze pod dejstvom alkohola i nekih opijata. I što će sad neki lavovi imati izdatke nekih ranijih prekršaja ili nekih finansijskih, ali rešavajući tu situaciju njihovu korist. Device imaju jako odličan period sad koji već počinje od sutra i finansijski bolje jedna situacija pošto je Venera još u njihovom znaku. I novembar im je fantastičan. Ovo je da kažem što se tiče vaga, vage su bile malo u nekom tutu rutu fazonu, ali pošto su rođendanci još u ti par dana, odlično mi je period novembar, decembar. I to mi se sviđa kad je ljubav u pitanju i financije. Što se tiče škorpiona, ovo je sada još malo i period njima i rođendana, oni imaju kudikamo bolju energiju od negde samo kraja oktobra, novembar, pa i decembar. I sad neke škorpije koje su same, mogu Boga mi da očekuju baš da se mogu i zaljubiti dobro i nešto pozitivno. Srećevi imaju jedan haos kad se finansije u pitanju. Njihova planeta Jupiter je retrogradna i sad još uvek ne pomaže da se malo stabilizuje na finansijskom planu ili psihološkom, ali srećevi već u drugoj polovini novembra idu jednom uzlaznom linijom, što mi se to zaista i sviđa. Pa malo te ne da kažemo generacije 80-ih, 70-ih, 90-ih, mislim onako baš super. Decembar mesec je fantastičan za Srećeve, to su me mnogi pitali, evo sad im kažem da znaju. Što se tiče Jarčeva, Jarčevi ulaze u jedan jako dobar period. Njihovi solari u decembarskih Jarčeva i januarskih će biti mnogo bolji, kud i kamo za razliku od prethodne godine i ove. I kad je emotivna situacija u pitanju i mnogima sad je promjena i boravka, ali situacija je kud i kamo dosta dobra. Što se tiče vodolija, moji dragi, vodolije će početi tek od novembra da dišu. Drage moje vodolije, od novembra ćemo da krenemo da dišemo. Evo, brzo, to je za 10 dana. Što se tiče riba, eto da i njih nikako ne smemo da preskočimo. Eto, njima je mnogo bolji period od sad već za 5-6 dana kreće. I na emotivnom planu i finansijskom i mnogo bolje raspoloženje. Elem, sad ću da kažem ovako za svi 12 zodijačkih znakova. Mi imamo jako velike promene sa 23. oktobrom i tako da će nam komunikacije biti dosta drugačije i pristup i mogu da kažem da sve osobe koje su single ulaze u nešto. Marina, s obzirom da su moje kolege koje su iza kamere i koje se bude ovako svako jutro, evo pozdravljamo ih i ovako javno, kolega je riba, evo viče, daj još nešto za ribe. Šta ga zanima konkretno? Pa može ljubav, recimo, jel može, može. Neka ti kaže šta ga zanima. Evo, ljubav može za ribe. Ljubav, koje godište? Koje godište? 69. 69, to riba. Evo ovako da ti kažem, druže moj, od 27. oktobra, sad to je već ovaj mesec,
računa i na mnogo bolju situaciju finansijsku, pa onda emotivno ti ide u drugoj polovini novembra jedna uzlazna linija, pošto je 69. godište. Eto. Hvala ti, Marina, puno. Ja bih sada sa tobom mogla da razgovaram. Ima toliko tema koje dugo se nismo videli, koje bi trebale da obradimo, ali eto, vidimo se u najskorije vreme ponovo, pa ćemo analizirati i sve ove i ljubavne teme. To smo ostali dužni našim gledaocima, svi koji zovu, kaže, zovi Marinu da nam priča o ljubavi. Sledeći put, Marina, kada dođeš, eto, ja se nadam da će to biti barem kada su ovi praznici u pitanju, pa da pričamo i o nekim lepim stvarima. Ali evo, nažalost, ovo su negde goruće teme koje se evo dešavaju već poslednje dve nedelje. Ali evo za kraj, da svim gledalcima poželim puno sreće s ovim jutrom i puno radosti, svi koji ste sami, da zaista uđete u nešto ozbiljno, koji ste bolesni, da mi ozdravite, vi koji ste bez posla, da već što pre dobijete, i tako da mi zaista biće mi drago da se ljudi... I ono što si ostala dužna da kažeš i ovako javno našim gledaocima, a pričala si o tome da, ja sad ne znam, to ćeš ti da kažeš koji su tu aspekti, koji nisu, velike razlike u godinama. Što starija žena, mlađi muškarac, što obrnuto. Tako da, to je to. O tome ćemo pričati naredni put, koliko je to u stvari moderno ili nije, apsolutno. Ajde, sad nemoj izišu samo žene. Marina, hvala ti puno što si ovoga jutra bila moj gost. Vidimo se uskoro i nastavit ćemo razgovor sa Marinom. Ona je pristala da ostane do kraja ovog ranog jutra sa mnom u studiju. Da ne bude baš da pričam sama sa sobom, bolje, Marina, da pričam sa tobom. Ali evo, nisi ortoped, ali evo, možemo da prokomentarišemo upravo ove vremenske promene. Dakle, kao što sam i malo čas rekla, ukoliko su nas gledalci pratili, ti si upravo i najavljivala da će dolaziti do tih velikih oscilacija kada je temperatura u pitanju, da ćemo kroz jedan dan znati da promenimo i četirigodišnje doba, ali niko nije očekivao, Marina, da ćemo u oktobru mesecu imati 30 stepeni. Koliko to upravo utiče i na sam organizam, na psihu, na naše mentalno stanje, jer negde kada gledamo i ove biometeorološke prognoze, uvek kažu oprez u saobraćaju, da su najugroženiji oni nervno labilni i oboleli. Upravo ove velike vremenske oscilacije najviše deluju na njih. Evo ovako ću da kažem sa ove psihološke baze, ali ću se uključiti da ove stvarno nagle oscilacije zaista reaguju na naš organizam, na psihofizičko stanje. I moram da kažem da praktično razdražljivost je prisutna na jesenice, bolu, da kažemo, u glavi. I ta promjena nije dobra za saobraćaj. Pogotovo što mi imamo sad i planete takve kako se pridružuje. Ja ću sad malo onako da ubacim i ovaj moj domen, ovaj dodatni. I to dosta utiče, da kažemo, i na saobraćaj. Što će uticati, da sam jasno ja apelovala možda pre nekih 3-4 dana da zaista vodimo računa. Koncentracija za stvarno u padu, pogotovo evo današnja oscilacija, pa sutra, pa sam kraj oktobra, mislim, bukvalno nije baš tako prijatno. Mislim, nije tako prijatno, ali mi moramo da prosto ispratimo i novembar, tako i decembar, koji će biti i dosta hladno i dosta će biti teška zima, ali što smo pričali, i ta četirigodišnja doba. Da li ćemo, Marina, imati zimu kad je zima ili ćemo zimu imati u aprilu mesecu? Imaćemo mi zimu, ne kažem da mi nećemo imati zimu, ali imaćemo i kroz to zimu, negdje kroz novembar, decembar i taj neki ulazak u januar mesec, imaćemo i promjenu, da kažemo, kosmičku, kada govorim o planetama, pa ćemo imati, što kažeš, bravo, i februar, i mart, i april, da kažemo, ka narednoj godini. Tako, bukvalno će biti to oscilacije, koje opet utiču i na nas, i na naš posao, pa da kažem, to dosta utiču i na brakove, i na decu, i ta razdražljivost je prisutna, da, to promjena raspoloženja, koja opet vodi ka nekom, da kažemo, bipolarnom poremećaju. Čak i toga ima dosta ove psihogene bolesti. Ljudi moraju da shvate iz krajnosti do krajnosti. Znači, od smeha, euforije, do besa, gneva, bezvoljnosti, apatije. Kada pričamo o tom bipolarnom poremećaju, često se taj poremećaj upravo i meša sa nekim drugim poremećajem. Njega je zaista jako teško ustanoviti. I čak i sami stručnjaci i psihijatri teško dolaze do same dijagnoze. Dakle, to je ili preterana sreća i preterana euforija, raspoloženja se konstantno menjaju. Dakle, ali zaista je važno kada osetimo bilo koju psihičku tegobu da se zaista obratimo stručnjacima.
Jer negde je postalo u našim krajevima tabu tema, ja ne znam zašto, mentalno zdravlje je kao i mentalna higijena je kao bilo koja druga higijena i zaista bilo kakvu tegobu osjećamo, treba se obratiti zaista ako nemamo nikog drugog onda stručnjacima, podeliti to sa prijateljima, pa nikada ne znaš. To je nešto mnogo bolje od toga. Ovo je lek, to su lekovi koji se moraju korigovati, pošto dosta lekova dosta goji ljude, država se teča sa organizmom, da kažem, od raznih tih zaista ću šta piju i koja diagnostika je uspostavljena. Ali mogu da kažem onu drugu stavku koja je jako bitna, koja je čak prezasićena, akumulira u sebi taj bes i taj gnev. Što da ne ode, recimo, na cijel dan negde, primjer, Brdnik, da li onako uzelenilo, je li ova situacija, da se sad nije izaratilo, da sad nije ovaj... opet neko zaziranje da se odu u Egipat, u Tunis. Posao su utiče na sve nas, htjeli i ne nekali. Posao, stres, emocionalna situacija, da kažemo, i ta mržnja je opet jedna vrsta emocije. I taj bes, ili nešto što nisi ostvaren u nečemu, ili si isputavan, ili isputavana. Eto, to je nešto što čoveka i dovodi u tu promenu raspoloženja i što neću da kažem da si i boluje od bipolarnosti, ali prosto početak jeste... ta neka situacija. A što je lek? Prvo, duhovni lek je manastir, da se razumemo, molitva, onda banje, planine, ali čovjek bi trebao da ide u zelenilo. Ovaj za živce, ajde da kažemo, mi koji radimo bilo koji posao, kao eto i ti novinarci, voditeljci, pa pričaš i teške teme. Često se i ti prezasjetiš raznih... Apsolutno. Često što asrbuješ u sebi kao lek. I normalno je da ti je potrebno da izađeš negde, recimo, makar u prirodu. Ja sad kažem, riskantno ići prema Egiptu i prema Tunisu, ko to ne može da sebi priušti. E, to sam htjela da te pitam, evo, dolazi nam sada, približavam se lagano i sezona godišnjih odmora, zimski period, zimska sezona. Mnogo je bolja situacija otići, recimo, na 7-8 dana, jer tamo će biti sad u novembru, primjer, 25 stepeni. Nije velika vrućina, ali tih 7-8 dana da čovjek stvarno napuni se elanom, voljom, željom i samo promeniti sredinu, iste kafiće, iste ljude, ne slušati iste teme i veruj mi da je to jedini lek. Džaba bromazepam, besedin, šta ja znam. Evo Marina, ne znam, mi smo juče upravo objavili da vest da je usvojena i proglašena kao najlepša nova srpska reč duhoklonuće. A duhoklonuće je u stvari reč sinonim za depresiju. Dakle, to zaista jeste negde da smo, nije ni slučajno izabrana upravo taj reč, negde su svi u posljednje vreme malo klonuli duhom. Na koji način da ga podignemo? Ono se jača, veruj mi, kroz manastir. Evo ljudi koji mogu da odu od Ostroga, evo sad si ide, mislim, preko tih raznih agencija i kraj, možda da odi u privatne reže i da ga opet to... nešto puno neko šta. Ovdje mi imamo u Beogradu jako lep manastir u Slanci, da kažem, gde su posvećeni duhovnici, popričati, ispovediti se, dobiti savjet neki, ono što ne možemo da poverimo prijatelju, u kući roditeljima, ajde sad i suprugu ili suprugi, nije bitno, ali nešto što nas tišti, što imamo neku dilemu u glavi, ajde da to raščistimo i tamo da popričamo, što će biti jako veliki lek. I mogu da ti kažem, neka sam ja 10 dana u kontinuitetu na istom sedištu sa ljudima, već počinje mi ja da je besni. Znači, to je, moramo promijeniti makar na par sati mesto boravka, mesto sredine i čuti samo neke druge teme. Čovjek kad je u besu, plata, kasnije ovo, kako sutra ovo se prodaje, šta sutra ovako, šta onako, normalno da mora doći do razne te situacije. I čak i dosta sad ima i razvoda i dosta će toga sad i biti u narednom periodu i ja sam pričala na tu temu još od 21. godine i 22. seti se u kontinuitetu i kroz moje emisije. Razvodi su se sada konačno, upravo zbog više, da kažemo, to neposvećenosti. Sve više razvoda, Marina, ali sve više i rođene dece, što je, ajde, jedna pozitivna stvar. Dakle, negde nam se podiže natalitet kad je Srbija u pitanju, što je zaista lepo, ali ružno kada dođe do tih razloga. I odgajiti, stvarno ove što se kaže, pribran razumom, umom, odgajati tu decu na jedan pravi način, a ne nikako ono, e, sad sam ja, ne znam, dobio dete ili dobila sam dete, ali čekaj, trebaš da budeš stvarno roditelj, požutovan u svemu tome i da to dete izgradiš.
Ali ove sad generacije koje se rađaju, videla si mlade žene šta rade sa svojom decom i ima i toga što recimo nespremne uđu u vezu. Nijedan psiholog ne može da utiče na zaljubljenost, opijenost, trenutnu, srljanje jedno. I to je zato da kažemo, a sve godine će biti takve za ove generacije malo mlađe. Mislim na 2000-ih, pa i na neke generacije 90-ih. Koliko ove, Marina, mlađe generacije znaju da naprave dobar izbor? Dobar izbor? Da. Mrka kapa na tu temu, verujem, jako loše izbore prave. Čak i tu su ogromne neke razlike da je... Čini mi se negde da su i pogrešne i mere vrednosti i da je to apsolutno pomereno nego kad smo, evo ja mogu da se već svrstam u ovu stariju generaciju nego kada smo mi bili mladi. Ne možemo, ali mogu da kažem da je sad više to materijalno srljenje, da kažemo ajde ja sam sad ušla u tu neku priču, jel on ima to, jel on ima to, ili obrnuto da ja mogu da kažem 40% da muškarci odlaze sa ženama koje imaju neku bolju situaciju finansijsku, ali više to žene, nažalost, aj sad i ja sam žena, ja sam majka i roditelj, više to žene rade, mlade ove devojke, ne mislim ja sad na tebe, na mene, nego one srljaju i idu prosto u taj nedogled. I tu razlike budu, 30 godina, 20 godina je stariji, mislim, baš je to mnogo. Da, apsolutno, pomerile su se neke mere vrednosti, one prave... Nažalost su negde onako stavljene sa strane, ali koliko su i sami muškarci, Marina, ja nekako volim i njih da zaštitim, da ne bude da su samo muškarci krivi, i mi žene smo krive na neki način, tražili smo i te rodne ravnopravnosti, tražili smo svašta, traži se sad od žene i da bude jaka i da bude majka i da bude i domaćica, da bude uspešna u poslu, da apsolutno, da bude lepa, da bude doterana, da apsolutno ima sve ono što je potrebno, a to je zaista jako teško postići. I onda dolazite u situaciju da imate jednu jaku ženu koja je sposobna apsolutno sve te kriterijume da ispuni, i onda imate pored sebe muškarca koji apsolutno se plaši takvih žena. I ono što si i ti pričala, da u današnje vreme se upravo muškarci plaše žene koje ima i karijeru i koja ima izgled i koja upravo je i uspešna u onome što radi, uspešna je i u kući, uspešno podiže decu, i onda se muškarci nažalost osjećaju negde ugroženim. A ko je za to kriv? To su neke nesigurnosti sebe, frustracije koje se probude, koje nisu uopšte to... Ne bi trebalo. To nije primarno u ovoj priči sada što ja hoću da kažem. Muškarci, kad se uplaše toga, oni vremenom sagledavaju da i to je nepotreba strah. To je irealan strah. Znači, ono nešto što je nije ni potrebno. Žena, kad je mnogo jaka, njoj je potreban muškarac koji će da je parira, da je da vetar u leđa, ne mora da on bude ni nešto puno situiran i da ima, ali dovoljno da je bude potpora u svemu i da je podrži i da se oboje tu negde, da kažem, mogu sporazumeti. Ili imaš ti ponekad osobu koju ćeš u moru muškaraca pogledati da je on jedini tvoj ogledalo. Kad se pogledaš, ti vidiš ogledalo. A o sebe. Eto, to je, ali to je retkost. Da, to je zaista retko i... Ali negde to je sve što ja volim da kažem zapisano. Kad se neko sretne, sretne se kada treba da se sretne. Mi imamo ovaj malo period sada teskovan za saobraću prema Zlatiboru, Čačku, Ivanjici, tamo Odronima, planina. Znači imat ćemo taj problem i prema Novom Sadu i prema Valjevu i prema Nišu. I ovi vozovi su sada jako veliki problemi. Verovatno si to i primetila. I autobusi također, kao u onoj Veneciji sa ljudima, eto je pao sa ovaj mosta, pa koliko ljudi nastradilo, pa sad ovo skoro. Eto, te situacije će biti malo škakljive, avionski letovi će kasniti, taj novembar, decembar mesec je malo, da kažem, za saobraćaj baš onako turbulentan. Eto, ti opijati, sankcije će biti, jer smo pričali onda da će stalno biti uvedena neka nova pravila. E, to je dobro da se mogu testirati ljudi, jer to će sada, to je ta brzina, jurnjeva za novcem, trčanje. Ova situacija ljude dosta uplašila. I sada svi pričaju ono, pa šta sutra ako izbije, eskalira. Eto, to je taj strah koji je nepotreban. Ja se nešto dogovaram sada, Marina, sa kolegama. Imamo još jako malo vremena do najvažnijih vesti. Ja mislim, Marina, da smo mi, evo sada u ovom delu jutra, upravo ispunili sva očekivanja naših gledaoca. Upozorili smo ih i na ono
čega treba da se čuvaju u narednom periodu, ali ono što je bitno da ćemo mi barem ovde u Srbiji biti koliko toliko zaštićeni i moći ćemo da budemo mirni. Apelujemo, evo, približava se vikend, apelujemo još jednom na omladinu da vodi računa šta radi. Na mlad svet, zato što je život jako lep i imamo danas problem, sutra ćemo izaći iz tog problema. Ja kažem, svaki se problem da rešiti. Marina, kakva nas, naravno vidjet ćemo se mi još do tada, ali evo, sam početak 2024. godine. Početak u kom smislu? U svakom smislu. Rekla si ulazimo u godinu zmaja, ako sam dobro zapamtila. Malo pre si ušlo u ljubavnu temu, ajde to okončamo da završimo. Ajde, može. Da pričamo o 2024. godini, gledocima. Šta te interese još povezano za ljubav, vezano? Pa ne znam, Marina, ono što je negde uopšteno svima, ja sam... Stariji muškarci vole mlađe žene. I starije žene vole mlađe muškarce u posljednje vreme. Ja ne znam šta je ovo postalo, ali to je očigledno postalo neko pomodarstvo. Šta je bolje? Ajde, kaži ti ovako, daj neki savjet. Šta je bolje? Koja je bolja kombinacija? Dobro je jedna druga kombinacija. Pravo da ti kažem, ako se ljudi pronađu u toj priči, i ako je mlađa, što da ne, mislim, od muškarca... I mogu da ti kažem da i mogu i dobiti čak i porodicu i da dete i da svašta nešto ide u nekom dobrom smeru. Pa i žena ako je starija od muškarca da se isprate mogu 100 godina da žive. Što mislim, po meni je to sve okej, ukupno postoji razumijevanje i kompatibilnost. Apsolutno. I zrelost. Jeste, i to je ono što si ti na samom početku i rekla. Najbitnije je kada se dvoje ljudi pronađe, pa ostalo je apsolutno nebitno. Najbitnije je to razumevanje i da se vrate one prave vrednosti, da se ne gleda i da se ne mere niti ove društvene mreže, apsolutno, niti novac, niti ništa, da se vratimo onoj tradiciji i da se vratimo negde u onoj tradiciji koju smo ja i ti imali i koji smo to i naši roditelji koji su to negovali. Koji su nam negde to i usadili to u nas i eto nadamo se. Ali vidi da ti kažem, polako sigurno će se vratiti to vreme. Verujem i da će se vratiti to vreme, a početak 24. čeka nas prva tri meseca jako puno izazova. Gotovo u druge polovini januara meseca, već u 14. 15. puno turbulencije nas čeka, ali posle ćemo i pričati na tu temu koje se zapravo sve te turbulencije i šta mi tu trebamo da poradimo, možemo čak i mi kao građani mnogo je toga kao ljudi da promenimo vezano u sistemu, kada je politika u pitanju i mnogo je toga i to mi se dopada što će narod u tek u narednoj godini imati reč. Imaćeš i ti reči i hvala ti puno, Marina, što si ovoga jutra bila moj gost i što si ostala ovde da mi praviš društvo. S obzirom da nam se doktor Mladen uspavao, izgleda da ovih 30 stepeni je tako utiče na oscilacija. Jeste, zato i kažu, obratite pažnju. Nije mu suđeno bilo. Da, nije mu suđeno bilo, tebi jeste. Hvala ti još jednom što si mi pravila društvo.